Ćao ljudi, ja sam Rainet i vi gledate Eko Preview. U današnjem videu ćemo pogledati njegove spelove, neke njegove trikove i malo mojih failova. Eko je AP Assassin koji se meni jako sviđa i Rito odavno nije napravio nešto ovako dobro. Da mi polako počnemo. Njegova pasivna je slična ko duplo V od V i Vayne, što znači da svaki treći napad, ali u Ekovom slučaju i spell napad, diluje bonus magic damage, tako da u late gameu kada imate dosta AP-a, onda vam se to scaluje tako da je dosta dobro. Ako napadate enemy champa, dok ste na prvom levelu, slowa ga za 40% na 2 sekunde, a poslije to čak i malo poveća. I ako je enemy champion, Eko ima i dodatni movement speed. Da pređemo na aktivne spelove. Q. Q pošalje u stvari kuglu koja se posle nekog doba pretvori u device, u stvari, koji slowuje sve što uđe u njega. Tako da ako vidite, ovaj kraj tu, ovaj krug, tu se on pretvori i tu slowuje i malo damage daje. Ali, čim hitate sa Q prvog champa, on se pretvori u tu stvar i slowuje champa. Inače se vraća u smeru gde idete. A u međuvremenu damage-a sve što mu je na putu, tako da champove, minione, sve. Tako da uglavnom prolazi kroz minione do prvog champa. Ako nema champa, posle ovdje se pretvori u kuglu. Da pređemo na V. Kod V, Ekov Shadow u stvari sa 2 sekunde delayom napravi ovakvu kuglu i vi kada uđete u nju, enemy je stanan. Tako da to ću pokazati posle. Znači, baci i vi idete ka njoj, uđete i svi su stanani, a vi dobijate shield. Pasivna od V je da Ekovi basici dilaju bonus AP damage u stvari protivnicima koji imaju ispod 30% healtha. Prelazimo na E. E je u stvari mali dash, nešto ko flash, samo manji range, malo. Dash i onda se pojavi ovako range i u tom range-u vi možete da skočite na enemija. To ću pokazati posle u kratkom gameplayu. I kad se teleportuje do enemija, dila mu magic damage bonus. A sada najzanimljiviji spell Eka, njegov ultimate. Eko uvek iza sebe ima u stvari senku gde je bio pre 4 sekunde. I on može kad god hoće da se teleporta na to, na tu senku, da se u stvari vrati u vremenu i da dila ogroman damage oko sebe. Eto vidite, basic damage samo sa Ether Wisp je oko 300 i još se nahila malo. Tako da, pogledajte sad. Idem, stisnem R i dila damage oko sebe i na trenutak iz stana. Sad ćemo pogledati Eka u gameu. Evo, stigao sam na lane, samo što sam totalno out level, tako da ne znam kako će ovo izgledati. Ja sad da igram protiv botova, ali nema veze. Evo drugi i sad pogledajte. Da, to je bila pasivna. Da moram skočiti na njega. Eto, to je bio E. Da umrem. I da me je jurio. Ja sad kad bih ušao, bi stanao bih ga. V je prilično teško pogoditi, ali je jako dobar spell. Tako da ja mislim da ako znate da pogodite V, Eko je jako dobar.
Inače, V ima i dosta veliki range. Tako da... Evo vidite, sa Q ga skroz odvaljujem. Kako bi se reklo, ko da isprobamo te spelove. I ljudi moji, to je bilo za danas verovatno sve. Ako imate neka pitanja za Eka, samo postavite u komentar, probat ću da vam odgovorim, iako još nisam ekspert za ovog čempa, kao što vidite. Imao sam par failova danas, ali probat ću da vam odgovorim na vaša pitanja. Uživajte u životu i vidimo se kod sljedećeg videa, verovatno gameplaya za Eka. Ćao!